Porodica Jukić, otac i sin iz sjeničkog sela Dubnice pre nedelju dana ostali su bez krova nad glavom. Požar je odneo ono malo što su stvarali celog svog veka, a umalo i njihove živote. Ljudi i dobre volje spremni da pomognu sakupili su novac za aliju i kadra i danas im je taj novac uručen. Novac koji je do sada prikupljen ipak nije dovoljan da se ovoj porodici sagradi novi dom. Evo, poštovani gledalci, nalazimo se u selo Dubnica, kod porodice Jukić, koji su pre nedelju dana izgubili svoj dom. U ovoj kući su živjeli otac i sin. Sin ne radi i nezapošljen je. Deda ima 92-3 godine. Slabog je zdravlja. Deda, kad se ovo desilo? U današnji dan, u četvrtak prvi. A gde ste bili? Unutra, u sobu. To je bilo uveče? Po noću, gluho doba, noću u dva. I kako ste videli da je požar, vatra da je izbila? Ja nisam vidio, ja sam spavao tekom dalošu me dim. Jedno sam potešao na vrate, ma zlato sam izgoreo, verujem Boga. Nije mogao niko da pomogne tu, ništa. Koliko ti je sam došao da pomeriš i izneseš, tako mi drane svega. To je tekom bi bilo, gluho doba. Koji je vodio komšije, pešet, dođeš, ali gleda čala sa ile. Da ne dođe sistema, sijeno se zapališ ovde. Da. To je bilo kod dva na veče, 21. četvrtak veče. Osporeto, dva, tre. Po jedno vreme samo vidim gušenje, neko skoči mi se. Skočio mi je skavuča. Puna soba dima. Probudio sam starog iz veoga vani. Onda sam došao u podrum, dole otvorio vrata, to je da pobuknula vatra kao da je sve benzin dole bio. Nije imalo šanse, ništa baš da ne bi se spasilo što. Da. Ja se u ime Laha nadam da ćemo doći brzo do krova. I ja sam ovde došao da donesem amanete ljudi koji su mi došli kod kuće. Ja sad lično ću da predam ovaj novac. Ja evo donosim 500 eura od porodice Muratović, Kurtagić, Zečirović, Halilović i Osmanović. I ja lično ih uručujem dedi da Bog da da im kuća nikne što prije, dobro bi bilo. Evo, deda, 500 evra, deda, evo, bujnom da Bog da se čuva. Eko, deda.